onanije i šarana, onanije i šarana, onanije erotika, to je pornografija. Kujiš, to su ono raritetne stvari, to je olovka. Olovke i takve svitne stvari se jako troše, uništavaju i to je vrlo puno bilo, ali vrlo teško za naći u takvom stanju. Ovo je stanje ono njam njam, kužiš. Bilo u jednom stanu, jedno 4-5 komada. Ja mi doma žena gotovi. A niš doći, niš zločesto, to je ono, pis, samo takav. To kad